Baš je jedna strofa bar. Jo, ne mogu vam, ja nešto za ja sam jedao onaj dan četiri strofe. Znači jedno. Za Angelu, molim. Prelepo si pevao, pa mi za nju? Da. Pa pruno bi ovako, za nju neću ništa iz inata. Želim joj sve najgore. Da je niko ne izabere.